Pusti me bre čoveče da vidim samo ove igre iz Timočke krajine. A on jok, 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 imaš vidjeti za vodu, ja ću da mu donese vodu bar 100 bunara i... Šta ću? Šta ću? Morala sam da slažem. A ja to nikad ne radim. A jok, nije to moja stilizacija. Samo kad se mora. Ali, baš bi se nasikirala da ovaj folklor nisam videla. Pa lepo je ispremio Mile Barjaktarević i samo jedan put. Pa je nije. Moja bujna ruža. Šta bilo? Kaži? Videli ti onu našu brku, brku, ženo. Ja sam iso. Sad kad dignemo parole, poudarimo demonstracije, poudarimo barikade, pa nema da zapalimo gašnje. Pa sad je došlo vreme da Brašević ode. Joj, šta ti je srpska poslat? Ono ženo, jedno kulturno medijsko društvo da vode tri pežure! Joj! Ja samo rekli nešto, oni da nešto vredi da valjaju, oni bi još radili, ne bi pa se... Pa da, sile, Toma i Toki duvaju u istu tiku, a ti ne ni ništa. Pa jes, jes mi rekla, nisam vero, ženo. To što mi radi, prijeđenik, ja. Što se dono? Pa što on sad očekaj? Reži, bre, da ti mi rekao. Svetam, i čitaj šta ti napisano. On do mene, tako. Jes, ne sram, ne sram i bre, da viš kako. Slušaj, bre, ženo, ničija do zore nije gorela, neće ni goda. Tako je, neće dugo, neće dugo. Molim te ovde, da dopiše, će da bide posle solisti. Da bome da odigraju i... Jeste, mešovite grupa pevača. Jeste, to slobno! Joj, opet će da bude folklor! Slušaj, one igre iz Bujanovac su ispremio onaj školarac, kako beš ono Marko? Marko Trojanović! Marko Trojanović! Da znam dok da ga lažeš, pa nije ti prvina, bre. Dobro, sad mislimo, ajde sad, ako se mora, mora se i dalje. Moraš. Nego šta kažeš? A, moraš. Idemo da... A, ej, znaš šta? Šta? Ja nešto kažem. Kad se završi ova igra, da mi odgledamo kako valja... Da bome pa će da gledam. Pa vidi, bre, pa zviti tu vodu. Pa nije džera, bre, nije da pobegne i zablije, na. E, jesu. Aj, vile i vilenjaci. Aj, njino vreme prošlo, znaš. Ovo je važno, da mi vidimo. Ovo, ne.